Evo me opet ovdje na trgu u Smederevu, već sam vam pričao o ovim lepim izdanjima. Idem da poguram bicikli kroz pešačku zonu, da izađem tamo blizu tvrđave, idem levo, pravo pored Sartidovog stadiona i pravac stari smederevski putev za Beograd. Tu će krenuti uzbrdice i tu kreće test bicikla. Za sada se sic pokazuje odlično, baš je udoban i ne smeta uopšte. Ekstre. Sad sam stao malo, pojao sam bananu, popio vodu. Evo da odmorim koji minut, sad sam na 45. kilometru. Vidjet ćemo koliko će biti sve ukupno. Vidimo se kasnije, peace.